Da, kada govorimo o Beogradu i o Srbiji, onda se možemo podičiti mnogobrojnim talentima koje posjedujemo, ali svakako fondacija za mlade talente grada Beograda, od onog trenutka kada se pročula vest da će biti osnovana, vredno radi, formiran je upravni odbor. Mi ćemo u emisiji za Beograd danas pomenuti ko su članovi upravnog odbora, kakvi su dalje planovi, šta će zapravo raditi ova fondacija, a sa nama je u studiju emisiji za Beograd Ana Zekavica ispred Fondacije za mlade talente grada Beograda. Dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu i što pratite uopšte rad fondacije. Kako je uopšte došlo do inicijalne ideje, kada da kažemo, i formiranja Fondacije za mlade talente Beograda? Fondacija grada Beograda, mislim, moram da istaknem da je prvi put da grad Beograd pravi jednu ovakvu fondaciju i imali smo saglasnost svih većnika, što ako znamo da je humanost iza svega toga, onda i nije čudo. Ali jedan projekat koji će okupiti, nadam se, sve mlade, zainteresovane studente, učenike do 30 godina koji žele da se usavršavaju, bilo da je to na nekom poslovnom planu ili da neko takmičenje, neki kampovi, što god što čini njih uspešnim, što misle da je uspešnije, moći će da apliciraju u našem fondu. Na koji način će fond pomagati? Fond će pomagati sve one koji budu željeli da se usavršavaju, s tim da u proteklih meseci smo radili na tome da se napravi upravni odbor, nadzorni odbor i ja na čelu kao direktor. Zapravo, naš upravni odbor ima 20 članova i uključujući i člana predsjednika upravnog odbora, to jest gospođu Nelu Mićović, koja je direktorka Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Beograda. Ideja je da napravimo jedan, ajde, ako mogu da kažem, projekat gde će svako moći da da doprinos razvoju ove fondacije, ne bili smo napravili nešto što će zaista dugo trajati. Kada pogledamo ovaj spisak ljudi značajnih za život ovog grada, ne čini li se da je možda veliki broj članova upravnog odbora ili ste namerno išli sa tom idejom? Znate kako, želja nam je da svaki korak napravimo baš onako kako treba. Počinjemo sa radom 1. januara 2016. godine da bismo ostavili prostora da napravimo nešto što će zaista biti kvalitetno. 20 članova, jer svako ime koje se nalazi u ovom upravnom odboru je zaista veliko ime i svako će doprineti svojim znanjem u oblastima u kojima radi da fondacija zaista počne da radi na jedan pravi način. Zato su tu i procedure, pravila kojima ćemo uspjeti da definišemo ko je to, odnosno koji su ti mladi talenti koji zaslužuju da dobiju nagradu. Mi ovim želimo na neki način i da rasteretimo Republički fond, jer zaista bili smo svedoci celog leta da smo imali talentovane što učenike, studente, sportiste i nama je cilj da svako ko prvenstveno nema dovoljno finansijskih sredstava, može da aplicira u ovom fondu. Rekli ste, ima dosta imena, ja ću pomenuti samo neke, što ne znači da... Da drugi su manje bitni. Jeste, svi su zaista... Pokušat ćemo, pa ćemo ih sve na kraju razgovoru. Jeste, jeste. Imamo profesora doktora Simu Avramovića, koji je dekan Pravnog fakulteta, zatim profesora doktora Obrada Simića, koji je dekan Fakulteta političkih nauka, zatim profesora doktora Branka Kovačevića, koji je dekan Elektrotehničkog fakulteta, zatim imamo profesorku Ljiljanu Markić-Popović, koja je rektor Univerziteta umetnosti u Beogradu, zatim imamo Ljubivoja Ršumovića, od koje su mnoge generacije odrasle, zatim imamo sportiste, tu je Dejan Tomašević kao potpredsjednik Košarkaškog saveza Srbije, Aleksandar Atanasijević, koji je odbojkaš, reprezentativac naše zemlje i eto, da, imamo novinare. Da, kolegi sa studija B, Sanja Lubardić, tako da. Zafirino Grasi kao generalni direktor politike. Znači, zapravo 20 članova i svako će pomoći svojim, ajde da kažem, znanjem da pomogne nama, timu. Znači, ovde ne pričamo o jednom čoveku, nije jedna osoba koja donosi to da li nešto treba da se uradi ili ne treba, nego je to naš tim. Znači, bit će tim od, i sami ste rekli, od 20 članova, uključujući i predsjednik upravnog odbora, gospođu Nelu, 21 član, imaćemo nadzorni odbor, imaćemo zaista jednu proceduru koju ćemo pratiti od samog starta i nadamo se samo uspehu. Mi smo neprofitna organizacija, tako da će nam uspeh biti zapravo uspeh tih mladih ljudi. Sredstva će se obezbeđivati iz budžeta grada Beograda ili kako već? Da, i grad Beograd kao snimač će učestvovati u finansiranju, ali će i sve one kompanije koje su zainteresovane da pomognu ovoj fondaciji biti pozvane za saradnju. Ja mogu da kažem da smo
mi polako počeli sa promocijom, vi ste nam pomogli malo tome, ali imamo već pozitivne reakcije određenih kompanija i već polako prikupljamo sredstva, što se zaista uklapa u neki naš plan da možemo da startujemo 1. januara. Šta još treba da uradite, dakle, sem tog finansijskog dela, šta treba još uraditi do 1. januara 2016? Mi smo radili na statutu, ali upravni odbor treba da ga odobri i zapravo da zajednički dođemo do toga da postavimo uslove oko apliciranja svih tih mladih ljudi. Postoji li sada već neki plan, dakle, na koji način će se apliciranje obavljati, odnosno ko će se, dakle, tog godišta o kome ste govorili, dakle, ko će moći da na neki način, hajde da kažemo, se kandiduje za sredstva koje može da dobije za svoje školovanje? Zapravo sada nismo pričali o tome i ne mogu da pričam o tome koji će biti uslovi. Upravo je upravni odbor od 20 članova tu da nam pomogne da zajedno dođemo do toga da definišemo pravila onih koji će moći da se prijavljuju. Nama je ideja i fondacija je osnovana za sve one koji imaju do 30 godina, ali i za studente, i za učenike, i za one koji žele da idu na takmičenje i u kampovima. Prosto znanje je svima dostupno, nekada nije besplatno, ali ukoliko pojedinci, talenti smatraju da mogu da ostvare uspeh, onda će biti ova fondacija tu za njih. Znamo i sami da je bio primjer one devojčice koja je bila potrebna violina i gradski menadžer je također učestvovao u nabavci. To je zapravo inicijalna ideja da se onim ljudima kojima je zaista potrebno i koji su talenti pomogne, iako znamo da ih ima mnogo, ali prosto da mi ćemo utvrditi procedure po kojima ćemo zapravo moći one koji su najbolji da nagradimo. Hvala puno, Ana, na izdvojenom vremenu. Dakle, puno sreće u daljem radu, u pripremama za početak rada 1. januara 2016. godine Fondacije za mlade. Hvala puno.